ja sam sebi namećem otkaz. Ne dolazim na posao, lažem da ne znam ja šta, baš sam ovako nametnuo sam sebi fino otkaz i oni zvali sastavnik kao, a ozbiljnu sam poziciju ja to imao, to su naši ozbiljni biznismeni koji sve to rade, drže i to, ja sam bio direktor marketinga za te neke 2 firme, jedna je sportski savjet, drugi je neki hotel i ozbiljne priče, tu sam imao tim od 15 ljudi koji ja vodim, koji naš strategije, sastanci sa generalnim direktorom ovog, onog, Brate, ko bi to rekao, niko u životu. Pritom ja dolazim kao klinac tu i sada oni kao, zvaće vas direktor marketinga Luka Bijelović i oni kao, znaš, ljudi od 55 godina, halo, ovaj sastanak, ja dolazim, on kao, kaže mali, šta hoće? Ja rekao, pa ja sam direktor, ti si direktor, znaš, gledaju te, jeste čudno. Samo što, znaš, ja sam njima radio savršen posao, to su stari ljudi koji se baš, ne razumeju toliko. Da, ne razumeju toliko u društvenoj mreži, marketingu, ovo i ono, i onda se dešava to da ja krenuo radim, oni videli rezultate, svi Jamesa, sve to full, i jedan dan ja sebi nametnem otkaz tako što nisam došao na posao, tako što ništa radio nisam, znaš, bukvalno sam mogao firme da bacim onu sranja ogromna, ali nisam želeo, brate, mrzeo sam to što radim, ali vidi, ta plata, taj život, službeni auto, kola, ovo, ono... Jebeš taj život. Vidi, savršen je, da se ne lažemo, neki ljudi ginu, brate, ubili bi za to, a ja sam to tako olako bacio i zvao Despića, rekao, nemam dinar, nemam prebijenog dinara, moramo krenemo nastupamo. I on kao, znam, ali nije do mene, vrate, ja bi nam zakazao nastupe, ali ne može. Posle par dana, dešava se, zovu menadžeri, ajde ovo, radimo, trte mrte tamo, vamo, krenemo nastupamo. I tad je onda ludilo krenuo. Ti si negde to, Despić imao negde afinitet prema muzici da pravi, ali si ti bio u fazonu, aj probam. On te zvao za neki posao, druge, to znam. On me zvao neke bitcoine da radim, možda sam radio s Forexom samo za bitcoine. I on kao daje čujem pesmu, a od uvek sam i ja želeo, rekao, ajde idemo zajedno u studio, vidimo šta je kako. Kako to gej zvuči, znam se ljutiš, brate, kao od uvek sam i ja želeo, kao i onda kao i ja, ajde da radimo zajedno, kao možemo zajedno to da probamo. Ti baš to gej zvuči. Malo mi gej zvuči. Stvarno? Pa kao zajedno ste našli neki passion koji ste mi naši podcast, druže, šta je to gej? Koji ste od uvek osjećali da trebate da radite i onda ste zajedno to krenuli da radite. Jel? Ja ti zapisujem sve, samo to... Kako će ti prebiti pa svog podcasta? Neću ga prebiti, ali ti samo zapisujem, stvarčice po stvarčice.